inteligencija, inteligencija, nije problem, nije, kad neko kažeš reč, nije kurva, niko ko ima ni hiljadu frajera i ko vara, to se dešava. Ljudi su primitivni, mi smo životinje, samo ko, znaš, nađeš drugog, nisu primitivni, ništa ne reći. To je onaj ko to radi, ne priznaje. To je, ne za to, ne samo seks. Za sve. Za sve, kažeš, vidio je kure, ne da prizna za nešto. Pa ne, dobro, ti si to rekao, mislim, ali ostavili su zaista situaciju i ti ako ostaviš takvu sumnju, to je isto kao da si uradio. Ne, pa isto. Gore, ne, da što da... Pa ne, isto je. Prizno, priznajemo, zaljubila sam se. Okej, okay, nije problem ni reći, pošto smo mi ljudi takvi kakvi smo. Ljubila, to bilo mi do seksa. Seksali smo svi, imali svoje potrebe. Ni to nije problem priznati. Ali praviti nas budalama sve, da lažna Nataša Bekonec kao ja sam da slobode ne slepe, da nam ništa napravi. I evo, najveći glupost koju sam čuo ovdje od početka realitija. Ona ustaje sinoć na jedno od pitanja novinara, i to nisam mogli izdržati, to sam napustio na bola, a, kaže, ja nemam potrebu nikome ovdje da se pravdam, samo sloboda. Ja sam... Pre tri dana isto to Slobodanu rekla da će ga vređati do kraja života, da živi ulicu od nje, gdje god ga sreda, da će ga platiti, da će pri to ušla s deckom kojeg ima napolju, za kojeg se ne pravda, a navodno za seks koji se nije desio ima potrebno spravdaš. Čekaj, rođe, daj ovo! Pa ti čuješ to? Razumeš ti što sam naravno, pa jeste, da ti pukne glava. Ja imam potrebu da se pravdam Slobodanu. Ne pravdam se za Anu, pravdaš mu se za nešto što se navodno nije desilo i ti pre četiri dana, ja svoj mužu rekao, ja ću tebe proganjati do kraja života. Ali tebi isto tako reagovao na nju, možda bi...